Košarkaška reprezentacija Srbije će u nedelju 3. jula u hali Čajir u Nišu odigrati protiv Belgije meč posljednje kola prvog kruga kvalifikacije za svetsko prvenstvo. U ovom takozvanom prozoru selektor Svetislav Pešić moći će da računa na kombinovani sastav u kom će, za razliku od prethodnih prozora, biti nekoliko NBA i evroligaških asova. Tu je aktualni NBA šampion Nemanja Bjelica, ali dešavanja od pre nekoliko dana su mog današnjeg gosta stavili učinjeni da bude najaktualniji sagovornik trenutno. Novi košarkaš slavnog CSKA iz Moskva, gospodin Dejan Davidovac. Dobrodošli, Dejane. Bolje vas našao. Uz čestitke na velikom transferu, ali ćemo ostaviti priču o CSKA za kraj, pošto je sad u fokusu reprezentacije mečevi koji vas čekaju. Ono što moram da pitam, nažalost, otkazivanje reprezentacije je poslednjih godina postalo neki trend. Potpisivanje ugovor sa osmostrukim prvakom Evrope je jedan dobar razlog da se preskoče akcija, međutim, to vama nije palo na pamet. Pa mene lično nije palo na pamet, a s druge strane ne bih rekao da je to neki trend. Sezone su jako dugačke, ima mnogo utakmica, igrači su umorni, vuku dosta povreda, tako da razumljivi su im ostanci. Mislim, ja iz svog iskustva govorim zato što znam kako im je. Tako da ne bih rekao baš da je to neki trend, nego da stvarno igrači imaju problema i dobre razloge zašto nisu trenutno ovde, a što se mene lično tiče, došao sam i drago mi je što sam tu. Već ste nekoliko dana u Nišu, odigrali ste meč zatvorenog tipa sa reprezentacijom Bugarskom. Kako teku pripreme u Nišu ovde? Pripreme teku dobro, treniramo dobro, atmosfera je dobra, priključivali smo se jedan po jedan, nismo svi bili od početka zajedno. Ali nekako smo se sad skupili, imali smo tu prijateljsku utakmicu zatvorenog tipa gde smo sagledavali u suštini neku našu igru, kako mi izgledamo, naše greške, da učimo na tome, da ispravljamo stvari, tako da u suštini sve teče kako treba. Niste prvi put u Nišu, igrali ste sa Crvenom zvezdom na Kupu Koraća, vi par meseci ste podigli pehar namenjen šampionku Koraća. Kako se osjećate u Nišu? Kakav je grad generalno? Generalno dobro, ja iskreno volim da igram. Dosta puta sam igrao kup u Nišu i još sa Vršcem, pa FMP posle toga, pa Zvezda. 4 godine, u stvari, jedan kup je bio u Nišu. U Novom Sadu, pardon. Tako da generalno volim da igram, uvijek mi je dobra atmosfera, dobar grad, pola-pola navijača, uglavnom smo igrali protiv Partizana, tako da celokupno sve mi se dosta sviđa. Publika ovde je na drugim sportovima poznata kao ona koja pravi dobru atmosferu. Nažalost, košarkaška reprezentacija je posljednji put igrala pre 8 godina. Da li očekujete takvu atmosferu i sad? Svakako da da. Mislim da između ostalog jedan razlog je zašto smo došli ovde upravo to. Tako da očekujem dobru atmosferu svakako. Očekuje vas jedan pre Belgije i meča u Nišu, očekuje vas gostovanje Letoniji. Reč o protivniku koje je Srbija teško pobedila SNS u Beogradu, a da li očekujete ponovo takvu efikasnu i tešku utakmicu sad u Rigi? Očekujem tešku utakmicu svakako, mi opet nismo u sastavu kojem smo bili u toj prvoj utakmici. Generalno su tim prozorima uglavnom kombinovani sastavi, oni imaju dobru ekipu, došli su im isto evroligaški igrači i NBA igrači, tako da sigurno su bolja ekipa nego što su bili u prošloj utakmici, a isto tako mislim smo i mi bolja ekipa nego što smo bili. Tako da, što se tiče nekog sastava, drugačije će biti, ali očekujem tešku utakmicu, pogotovo tamo na njihovom terenu. A posle toga sledi Belgija u Nišu, koja je pobedila našu reprezentaciju 73-69. Je li to dobra opomena za revanš u Čairu? Svakako da da, ali moram priznati da se još nekako nismo pripremali tako direktno za Belgiju, jer pre toga nas čeka ta utakmica sa Letonijom. Prvo gledamo da završimo to na pravi način, pa posle toga ćemo nekako da se fokusiramo više na Belgiju. Koliko vam znači ovde ćete biti ukupno 10 dana i koliko znači, da kažem, jedna baza gde igrate i pripremat ćete se skoro sve vreme ovde? Koliko uopšte to znači? Mnogo nam znači. Došli smo sad, ne znam, pre par dana. Idemo odavde u Letoniju, vraćamo se ovde, tako da da, ovo nam je neka baza i znači nam da smo malo se sklonili što se mene tiče lično. Prvi put sarađujete sa selektorom Svetislavom Pešićem, kakva je saradnja sa njim? Super saradnja, iskreno, mislim, o njemu nešto ne treba pretjerano trošiti reči, svi znaju ko je selektor, tako da generalno mnogo može se nauči od njega, kao što on kaže, samo treba da ga slušamo i dosta ćemo naučiti, tako da tako se iskreno i vodim.
Vas i selektora povezuje jedna, da kažem, nit za vreme njegovog prethodnog mandata. Osvojio poslednju zlatnu medalju na velikim takmičenjima sa reprezentacijom, a vi ste član poslednje generacije mlade reprezentacije koja je osvojila zlatnu medalju na evropskom prvenstvu. Bilo je to 2015. godine i iz te ekipe u Nišu su još i ovaj, je Jaramaz da. I u reprezentativci su još Gudurić i Zagorac. Da li mislite da je ta generacija nekako izgubila, se izgubila u smislu seniorske reprezentacije ili je tu i dalje da... Mislim da ne, iskreno mislim da tu ima dosta igrača koji igraju na dobrom vrhunskom nivou. Tako da mislim da se nije izgubila, to je bilo davno. Tako da mislim da nije, mislim da se nije izgubila, ima dosta dobrih kvalitetnih igrača. Drago mi je da je ovde Jaramaz, naravno da ih vole da ih je više iz te generacije. Trenutno je tu Jaramaz, drago mi je zbog toga, a što se tiče niti između mene i selektora, nisam stvarno znao, tako da drago mi je da je to. Da, kakva je atmosfera u ekipi, još se spremate sve to? Da, u suštini dolazimo iz različitih sredina, iz različitih sistema, tako da nije baš lako da se prilagodimo za ovo kratko vreme. Tako da trudimo se svi, dajemo svoj maksimum da doprinesemo što više možemo. Ima tu igrača koji se poznaju, naravno, tako da to olakšava stvari, ali atmosfera je generalno dobra, radna i trudimo se da budemo što bolje. Augusta će početi pripreme za evropsko prvenstvo, jer već razmišljate malo o tom takmičenju? Iskreno ne. Ja sam došao ovde odmah posle sezone, došao sam da odradim ove dve utakmice i pomognem ekipi, naravno, koliko god je to moguće, da dam sve od sebe i fokusiram se na ove dve utakmice, ako je moguće, naravno, da se potrudimo i da dobijemo obe i posle ćemo da vidimo. Da se vratimo samo kratko na klupsku sezonu. Sa Zvezdom ste osvojili sva tri domaća trofeja, zaokružili ciklus u karijeri gde ste za 5 godina ostvarili, da kažem, potpunu dominaciju na našim prostorima. Kako ste generalno zadovoljni s tim godinama i ovom sezonom koja je bila? Generalno sam mnogo zadovoljan periodom u Zvezdi, iskreno žao mi je što je napuštam, ali drago mi je što smo ove posljednje sezone osvojili sva tri trofeja, uzeli smo tu triplu krunu i mislim da Zvezda na putu na kom treba da bude i na kome treba da ostane. Tako da u suštini za ovih 5 godina ne znam šta bih rekao loše. Da li ste imali priliku da pratite situaciju košarkašku u Nišu? Niš nikad nije, to jest u posljednje godine nije neki značajan na košarkaškoj mapi, a da li ima neke nade ili mislite da Niš zaslužuje? Svakako zaslužuje, velik grad, ima dobre uslove. Mi ovdje igramo svake godine kup, mislim ja lično volim da igram, volim da dođem, dobra publika, super je sve. Sad što se tiče toga stvarno nešto nisam pratio, ja se posljednji put kad se sećam igrao sam protiv Konstantina i sećam se stvari ekipe i te momke znam i dan danas, tako da generalno nisam nešto upućen sad ovih posljednjih godina, moram priznati, ali svakako da zaslužuje da se da bude u vrhu košarkaške, bar u Srbiji. Dobri poznavaci košarke kažu da ste glumac, bili biste kolekcionar Oscara za epizodne uloge. Zapravo, vi ste uvek se kretali nekako iz senke i kad ste se lomili u mečevima za trofeje, preuzimali ste odgovornost. Pa nekako se to nametne, to sad je ispalo da je tako, ali u suštini da, ti teški mečevi nekako, eto uvek sam, ja nešto nikad nisam volao da pričam o sebi, ali da, imao sam neke važne uloge, kao što sam rekao, namesti se to, mislim, igra nas 12, svako mora da svoj doprinos da bi se pobedila utakmica, pogotovo kad se igra za te neke trofeje, to je fokus na visokom nivou, treba se držati 40 minuta, detalji neki odlučuju, pogotovo u derbijima. Tako da, ne bih rekao baš da je tako epizodista i da je sad, to je celokupna ekipa, svi smo zaslužili da osvojimo te trofeje kao što smo i osvojili. Tako da svako od nas ima određene zasluge i to je to. Od jeseni ste u dresu Moskovljana, šta je prevagnulo oko izbore sredine? Moskovljani nemaju pravo nastupa u Evropi, ali kako je pala odluka da se odlučite za slavan klub? Pa iskreno, ja sam već 5 godina u Zvezdi, ovo mi je prvi put da mi istekao ugovor. Tako da dobio sam ponudu od CSKA koja je stvarno bila dobra, dobri su uslovi. Čuo sam se sa trenerom tamo, čuo sam da je super. To je realno jedan od najvećih klubova u Evropi, tako da stvarno mi nije bilo, moram priznati, teško da donesem odluku. Naravno mi je teško što sam napustio Zvezdu, ali dobra ponuda i velik klub i novo iskustvo. Tako da, eto, odlučio sam da odem. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i gostovanju. Nema na čemu, hvala vam. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Ljubica Jocić.